Njegov je vod. Evo ga, braće. Tu sam. Dakle, ovo je emisija Tri praseta. Od sada ćete da nas gledate nekim terminima, jednom nedeljno ćemo sigurno da snimamo, neki put i dva puta. Hvala. Biće tu dosta efekata, dosta zanimljivosti, zajebancije, nemoj mi se smete. Moji gosti će da budu uvek isti, jer ja ne volim da mešam tu rulju, oni su ovakvi, onakvi, ja sam našao i ovakvi i onakvi. Pa oni će uvek... Čekaj bre, rulju. Oni će uvek da budu moji gosti, emisije će da budu u nekim terminima, okačivat ćemo jednom nedeljno na YouTube-u, možda neki put i dva puta ako dobijemo inspiraciju. Uglavnom ćemo da budemo na ovom mestu i u ovom sastavu, neki put kad budemo negde napolje, po snegu, po ledu, po ulici, u autu, sa nekim drugim, bit će i još neko. Danas i nadalje s nama su jedan propali reper. Dobar dan. Reper, treće prase, dakle, jedan muzičar, isto propali. Ovo je njegov instrument, ko zna kako se zove, neka postavi dole u komentaru, on će da dobije jedno veliko ništa. Dobar dan. Mi smo u pokušaju novi neki blogeri, pa ćemo da... Što ti si iskrivilo ovo? Nije bloger, be, majmune. Nije bloger, bre! Vloger, be. Vloger. Bloger! Daj mi tebra, zapiši tamo od neba. Obezbeđenje, izbacimo dvojicu! Šta radi? Ovo je vloger, a ja sam vloger. Mogu da budem bloger kad ovo... Dakle, mogu da dam reč njima, mogu oni da vam pokažu šta sve znaju. Pa ćemo da vidimo kako će ovo da ide, pa možda i neku paricu da zaradimo, da kupimo još nešto tako, da imamo još neke instrumente, da snimimo i neke pesme za ovog propalog repera. Za mene ništa, jebi ga, ja sam propao pa sam propao i toliko. Dakle, ajde, da vidimo šta vi znate u stvari. Lelanje vrućina. Zato je i propao, retardiran malo. A koje je bilo pitanje? Nema pitanja, sad ću doći. Tirip, marketing. Brate, kora ovo emisija? Te brate, vidiš da ovaj dečko zapesao smoknu. Kaže, emisija Tri praseta. Kaže, emisija Tri praseta i bit ćemo blogeri. I bit ćemo blogeri. Ne, molim vas, samo ispoštujte zbog njega. Ne mora nije gledati klip koga jebe. Od tebe, mi smo došli, be, iz Durana smo došli kod njega na Tušarinu da snijema emisiju, bebe. Eto, dobar dan. I došao i tato tišao da spaja makarone. Ne, ja sam samo teo da kažem, brate. Ne, nemoj nam se ljutite, mislim, ono. Evo ga. Budi ozbiljno. Ozbiljno. Kao da nije niste bio malo. Da. Gotove reklame.
Šta radite? Čekamo da voditelja. počne emisija. Ni u jednom trenutku, ni u jednoj emisiji, nigde niste vidjeli da voditelj napušta program, ali ovdje ćete vidjeti mnogo toga što niste nikad vidjeli. Dakle, ti nemoj da pričaš šta sviraš, naši gledalci će to da postavljaju u komentarima dole, ako uopšte neko bude gledao ovo sranje. I tako. Ako YouTube odobri da se izbaci ovo, ba tako? Da. Pa ništa. Ako ćemo mi da imamo pare od to, pošto si nam ti rekao da će da bude lepo, mislim, da si napravio osvetljenje, kao što se vidio na live show i to. Light show, jesam, evo. Dobro, to mi se sviđa. Da, A to koje je bilo pitanje? Baš. Nema pitanja, pričajte nešto o sebi. A ovo je emisija bez pitanja. Bez pitanja. Isto kao i kolo bez koraka, tako je emisija bez pitanja. A da, čekaj, a da te pitam malo, nešto. brate. Pa ne možeš da me pitaš bez pitanja. Aha, dobro, dobro, evo, ja ću da se predstavim. To je. Ja sam Kimo Bezdan. Ja sam Kimo Bezdan, brate, tu sam stao i onda sam, ja sam došao desno i onda kad sam prošao, ja, brate, u stvari nisam teo to da radim, jer oscilacije su različite među ljudima i padimo reći, molite, brate, jer ja kad gledam u kameru, ja tačno se fokusiram, brate, i znam što hoću da kažem, znači to želim ljudima da kažem da me ljudi shvate. Znači, ja kad sam išao, ne, tada nije bilo snega, brate, ja sam tada išao, Izvini, molim. Čekao sam Deda Mraza da mi da paketiće, brate, ne Deda Mraza. U sklopu ovog klipa ubacit ćemo... Kafu, brate, ali neću pijem kafu, piću, brate, sladoled, ne znam šta sam teo da kažem, brate, jebi ga sada, ja gostujem u emisiji, brate, a tu je neki ortak, brate, neće da me pita ništa, brate, i zato je gorak, brate, boli me kurac, brate, ja ću sad idem na sladoled zato što je sada zima, brate, ja mi se za sve, brate, popiću kafu, brate, možda s mlekom, možda bez mleka, brate, ne znam više šta da kažem, eureka, ajde, brate. Zato vidite što je propali reper. U principu, nas dvojica smo se znali i sedeli smo, on je dobio, ne, ja sam dobio trubu, hteo sam da kupim trubu i čekaj, slušaj, priču bre. I sreli smo njega, on je tad bio poznat Kimo, ubacit ćemo tu taj klip, slučajno smo se snimali. Čekaj da se sjetim koji stanje. Aha, samo da se... Ne, da odsviramo onu pesmu, brate, kako ide? Pa će da ubacimo i taj klip gde smo se mi svi sreli u ovaj klip, tako da, vidjet ćete sve. Brate moj, znaš tu pesmu? Zbavim sve povedem te Šta mi Pepa? Kimo? Kimo? Brate, što ležiš? Zato što mi se može. Aha, i šta si to da kažeš, prase? Ništa sad ti priča, ja sam završio svoje. Pa, ja sam teo samo da kažem da ide, znaš ono, do, re, mi, re, do, re, mi, re, do, sol, do, re, znaš. Ti si završio muzičku školu? Da. Srednju. I pao mi Pepo, ne znam šta da. Skazi ga bre. Skazi, ne šutiraj bre. Dobro, i dalje? Ništa dalje. Koliko mu to lele. Ajde, pričaj. Pričam. Dobro, ništa, znači, mi smo 3 praseta. Svinje, tako reći. Kad podrignemo, čućete različita imena, kad prdnemo, čućete još različitija imena. I tako. Bora Dugić. Dule Savić. Evo. Bolje nego Bob Marley. Boki Milošević pa. Kremljevlić. Ej, pazi. Sklop ove misije je da nas svi prozivate da smo sise i da neko kopiramo i da nemamo ništa naša i sve ono da bude... Ne, znači, pazi, niko... Ja vas molim da ne klikćete like. I kad gledate ovaj klip, nemoj da ga gledate. Nemoj da nam juze, brate, da spiše, brate. Znači, kad odgledaš ti skini, brate, pregled, molim te. Ako može nekako da sredimo s YouTube-om, da mi nekako idemo u pregled s minus, da imamo minus 100 pregleda ili tako, to bi najbolje bilo, brate. I onda,
na svaki komentar obavezno Obavezno nas kopirate napljujte, ga. brate, vi ste majmuni debili. Molim vas, uzmite to ko pljunite u ekran, znači ono, pljunite nas slobodno, mi volimo to, I mislim. nemoj nikad u životu se zajebete da kažete da smo smešni, zanimljivi ili dobri. Znači, nemoj, u svaki komentar mora da bude bar ono, i ova crtka što bude, sve crvena da bude. Hoću da bude ne onako crvena, nego baš crvena, brate. Ona, brate, za pregledi zelena pa crvena. I, brate, ja bi uveo i srednji prst u ono, znaš, imaš ono, pa ja bi ovo uveo. I to da nam svi ovako klikćete, ovako klik. Ajde, brate. Klik. Ništa, to je to. Da. Za prvu emisiju to je to, čisto da vidimo kako će da ide na dalje. Evo, ako imamo preko 10 pregleda, mi obećavamo će snimamo novi klip. Svaki put! Pređe preko 10. Brate, samo 10 pregleda. 10 pregleda mi odmah izbacimo. Znači, ja, ti, ajde da govorimo o Pepija, to je 4. Mi će kažemo Johnu, to je 5. John, Maja, Vanja, Komatina, moja mama i moj tata, brate, 10! Znači, vidimo se u sledećem klipu, brate. Ćao! Ćao. Brate, će budemo poznati. Znači, budemo poznati.